Mi smo odlučili juče da od danas u 11 sati stupimo u štrajk glađu i da obavestimo javnost. Jer ovo više ne vodi nikome. 18 dana bez struje. Igraju se sa nama i mi više nemamo izlaza. Nemamo gde. Ratuju sa nama po medijima, vidjeli ste šta pišu po medijima. Ja samo kažem, ljudi, napišite to što nudite u zakonskom okviru, u rešenju, napišite to. I ništa drugo. Pa za svakoga pojedinačno napišite zakonski akt. U dva navrata su oni najavljivali štrajk glađu i mi smo pokušali da utičemo na njih i oni su nas jednostavno slušali. Međutim, sad je došlo do toga da oni više ne žele ni nas da slušaju, jednostavno su odlučili. Ja nisam srećan zbog toga i bit ću, da kažem, jako tužan ako se nekom od njih pogorša zdravlje. Do kada će trajati šta je glađa? Dok se ne ispune, dok ne završimo ovu priču kompletnu, dok ne odemo u stanove koje smo otplatili na zakonskoj osnovi i ništa manje i ništa više.